Prvo čestitke, gledali smo dobar fudbal, videli smo dva euro gola, vaš tim je kontrolisao igru, možda je moglo da u toj igri bude ofanzivnije, malo I konkretnije, ali dobro, u direktnom susretu sa rivalom osvojiti bodove na ovako ubedljiv način je veoma značajno. Pa moram da kažem da smo malo ušli u ovu utakmicu, pre svega izašli smo na glavni teren, momci su pod pritiskom bili, gost je došao da igra, sigurno mnogo manji pritisak kod nas I to se malo odrazilo na igru, međutim mislim da smo igrali dosta sigurno, nismo dozvolili gostu ni jednu maltene priliku da stvori, iskoristili smo svoje prilike, možda smo mogli još koji gol da postignemo, ali sasvim solidna ekipa, možda do sada I najbolja ekipa s kojom smo igrali, organizovana, tako da... Dobro selektirana, lepo izgledaju. Tako je, tako da moram da budem zadovoljan našom igrom I pobedom. Sigurno će I oni, I Mrštani, I mi da se borimo do samog kraja za to prvo mesto. Mislim da smo zasluženo pobedili I da su momci zaslužili sve čestitke. Hvala svima koji su došli danas da bodre ove momke I mislim da su se oni odužili jednom dobrom igru. Upravo tako. Čestitam. Hvala.